I veliki pozdrav svima ljudi. Danas ćemo da igramo preživljavanje starog Minecrafta. Da, pitate mi se, stari Minecraft nije. Šta? Šta će mi stari Minecraft? Pa, želeo sam malo da vidim kako je to kad igrate 0.5.0 verziju. Znači, bit će vam malo zanimljivo, malo grozno. Sve jedno vam je. A do tada ajmo mi da krenemo preživljavanje. Da, nešto što sam želeo da kažem je to da ovdje postoji kraj sveta. Znači, nije onaj običan Minecraft, nego postoji kraj sveta. Ovdje sam samo želeo pokazati kako to izgleda stari Minecraft. Ako želite novu epizodu, lupite taj like. I ako skupimo 3050 lajkova, snimam drugi deo. Može. I odmah se subujte na kanal, to sam zaboravio da kažem. A do tada mi idemo Da, crafting table vam isto čudan. Zašto? Tako glupi Minecraft. To sam ja morala ovo da igram, ljudi. To je bolje pitanje. Izvinjavam se samo da bude kratka epizoda. Šta sad se svi žalite? Hej, kratka epizoda tu, pa ne. Dobro, ne... Znate koliko je sad kasno? 6:11, a mom tati treba da se napuni telefon, a on ide u 9 uveče. Pola 8. Onako sam ja išao ujutro u školu, a probudio sam se u 10. To je najlakše. Najgore. Da, ljudi. Ovo će trajati oko 5, 6, 7 minuta. Izvinjavam se. Znači, sećate vi se šta sam rekao. Ako lupite like, kad bude 350 lajkova, drugi deo. Dobro, pa snimam sa ovim običanom prorekorderom. Koji je sponzoriran samo za Samsung. To jest, ovo nije sponzorirano. Ovo je samo za Samsung telefone. To jest, ja sam taj naručio. Eto, ovdje sam sve drveno, da vidite koliki sam ja noob, pošto za početak trebamo sve da uzmemo drveno. Znači, koliko će ovdje imati snimaka, imat će San Andreas čak. Da, San Andreas je glupo. Ne baš, vidite. Onako ne mogu ni GTA 5. Ništa, ljudi, to je bilo to od ovog klipa, nadam se da smo uživali. Ako jeste, lupite like, da budem druga epizoda, čao.